Možeš imati kako god hoćeš, auto, motor, bilo šta, ako ostane u kvaru, a nemaš telefon ili ti telefon nije baš dobar, džaba ti je. Zato ima neko ko se brine o vašim telefonima. Izvolite, šta ste trebali? A, telefon, novi, polovni, koji vas zanima? Sve imamo, šta god želite. iPhone, Samsung, sve. I kutiju da vjerujete, i kutiju da vidite. Nema da fali. Vaše samo da dođete i da se obnovite. Ako imate dobar telefon, onda se pohvalite. Telefona koje kupite ovdje, možete evo kupiti i fin romobil. Ono što je jako važno, kada vozite, nemojte koristiti telefon zbog vas i zbog svih ostalih. Ali već kad ste tu, u paketu možete kupiti sve.